Dušo, opusti se, molim te, u dobrim si rukama. Ovdje su ti sve vrhunski lekari, nasmejane sestre. Udobnost i pažnja na svakom koraku. Znamo, mama. E, da sam ja imala Medigroup kad sam se porađala. U žuri počelo je. Ajmo, diš, diš, diš. Uldah. Kako je sve lako prošlo. Kad ćemo drugo? Prvo deku da oporavimo. Medigroup, moja preporuka.